Ovih dana bili smo u Molu, stigli da porazgovaramo sa domaćinima na temu aktuelnog stanja u poljoprivredi, pa i onu vezanu za stanje useva, posebno pšenice. U društvu Gorana Konjevića smo se našli na pšeničnom polju, prijatno se iznenadili izgledom, jer nikako da izblede slike sa onih polja gde pšenici nije data blagovremena zaštita. Onda je razumljivo što je srce puno kada gledate jednu ovakvu sliku, sliku pšenice u punoj kondiciji. Dakle, evo razgovora sa Goranom Konjevićem koji će potvrditi našu tezu koju guramo od samog početka da problem nije u sortama, već u nama, u besparici, ali i nemarnosti, jer pojedinci se ponašaju po onoj našoj navici od pre 20 ili 30 godina da nije pšenicu prskao ni moj deda, pa neću ni ja. Pa znate šta, možemo kritikovati, treba uraditi onako kako treba i onda će biti stvar u redu, ne? Sad cena je jedno koje će biti, to ne znamo. Ali mislim što se nas tiče, mi gledamo da uradimo punu agrotehniku i onda nema tu nikakvih problema, jel? Mora da bude dobro. Kako je situacija sa rđom? Pa bilo je rđe, to se pojavilo, samo trebalo je na vreme tretirati i onda vidite da sada nema ništa. Nema tu sorta, evo vidite, ovo je novosadska sorta. Mi smo novosadsku sejmo uglavnom i nema, ne vidi se uopšte nigde ništa. Znači, tretirali smo je zbog rasta, da ne naraste visoko slama, jel? Sa tim modusom, jel? Smo tretirali, vidite, nije naraslo visoko, ali klas je zadovoljavajući. Sad samo da da ovo kišu, da napuni to zrno i bit će to dobro. Ne može da kritikuje zato što ako je uradio, nešto nije dobro uradio. Znači, nije prsko na vreme, zakasnio je s prskanjem, nešto nije dobro uradio. Ako je uradio na vreme, nema, ne vidi se ništa. Barem dva puta moramo da prskamo. Barem dva puta. Posle sad dolazi od fuzarije klasa i napadaju koje kakve bubice, ovo ono. Znači, minimum dva puta moramo prskati. Znači, ako ne radimo, ako ne prskamo, onda nema ni roda, to se odrazi posle. Ne, na sve se pojavlja, nema tu samo da je novosadska i na Sigentini, Apači, šta znam što ima, tu svugde se pojavljuje. Mislim, prolazim kroz atar, vidim, znam koju saju sortu, bar otprilike, i koji su ljudi prskali, tu nema greške. Znate, samo ko nije prsko ili ko je zakasnio, kad je vidio već da je komšinsko zeleno lepo, a njegovo nije, onda daj da ja prskam, pa ne znam s čim, pa ne znam to i to. Jel, trebao je ranije da se... Svaka godina je neki način za pouku, jel? Svaka godina. I prošle godine nije bila, Bog zna kakva, i onda smo radili. Isto dva puta, još smo prskali od ovih bubica, šta ja znam sa tim. Znači, tri puta smo prskali. Znači, i ove godine ćemo morati tri puta prskali. Kakva je računica? Ulaganje su malo veće, ali se na kraju... Znate šta, ako već krenemo od jeseni, ulaganje su veća, velika. Ali na kraju ne uradimo to zadnje što treba, onda džabe smo ulagali do sad, ne. Zato što jednostavno mora. Nekad je rodilo, na primjer, pojutru, kažem, 20-25 pojutru, jel? A danas rodi 45 pojutru. Znači, i to treba da gledamo. Kako je situacija sa setvom bila? Pa dobro, bilo je malo sušno proleće, kao što svi znamo, jel? Ali trudili smo se da to na neki način izbjegnemo, da posle setve malo povaljamo, pogembričujemo i tako da sačuvamo neku vlagu. Šta ste posijali? Pa ima kukuruz, suncukret, soja. Kako izgledaju? Pa, samo kod suncukreta je problem nicanje, jer mi smo gembričovali i na kraju krajeva došla je jaka kiša i sad je problem nicanje. Pokorica. Pokorica, jeste. Pokorica se uvatila jako, ali eto, paramo i nekako će valjda nići. Koliko pšenice imate? Pa imam 60 jutara pšenice. Jesi sve tretirao? Sve. Sve je tretirano, sve je u dobroj kondiciji. Ona je sad u fazi cvetanja, je li tako? Jeste. Može se vidjeti ovdje da je u fazi cvetanja. I sad ćete protiv fuzarije? Sad obavezno ide protiv fuzarije. Znači ove nedelje obavezno protiv fuzarije. Jeste, da, ko je uradio, znači kako treba, ko je od samog starta radio. To treba vidjeti i do kraja. Evo, kakve novosadske semena su, mogu da kažem, najbolja za nas, za ovo područje ovde. Ječam isto semo novosadsko, Nonius semo. Ječam i ta je, mogu da kažem, u odličnom stanju. Možda čak šta više i više je dobar nego što bi trebalo.
Njega nisam tretirao, odrastao, on je narastao malo veći, mada sam možda tu pogrešio. Ali uglavnom i to je novosadska sorta i dobro je jako. Zapravo, poruka je vrlo jasna, da u narednoj proizvodnoj 2015. godini onaj ko bude hteo da seje pšenicu mora uraditi isto što i Goran Konjević iz Mola.